Da. 29. Koji ti nosiš? Pa dobro. Zavisi od kalupa. Ovo je, na primjer, 3, 2, ne. Ovo je... Ja da idem s njim na to. A oni pisali lupali samo Gdje je sedište Žiča? Žiča, gdje je domaćina? Gdje je sedište kancelarije? Pa tamo u Žiči, a oni nemaju teren. Pored manastira, šta? Da. Tu blizu. Ne, To je iza nje do utakmice ovaj. dobro, mama, kad ću se peti. Manastir pripada Materuškoj banji, Materuga, kako? Kome? Ne, Žiča. Pa ono, ne. Mesna zajednica Žiča, mislim da da. Mislim da da, da ne lupi. Da, ovo je sad kako zove. Nije na finalu, uzmite nego zadnje se. Ja ih poznajem sad. Zadnje se zove. Nije nikako Roze, pa nisu oni devojčice. Nisu oni devojčice. Gdje bi se zapali to? Oni su da... Kruta, neki su pende. Ovo ima na parku. Mora da su parku, Ne, beži ono. Bomba! Kruta, te se na petardu. Nie on. Oni će da mi plate lečenje. Oni će da mi plate lečenje. Samo da znam. Znaš, oni će da mi plate. Mare, Oni mi radu.
zato na neće ne pričimo. A mi ne kupimo ih. Nije došao gol, ja? Stiže, ja? Mora da ide iza gola, a onaj mali Perki nije ni Perki došao. Ovo nam u stolici. Bogdane, ako ja uvacim loptu, da Viber loptu. Znači, evo, da ti pokažem. Trčim sve do onda, preskačem ovo, skačem dole, a dođeš do dole. Skačem. Ne, u Ibar ima onaj, ba to je tamo u šumu. Vir neki, Iza gola moraš tamo. Bravo, Miki, bravo, Miki! A šta joj, da, on tako što ne znam prostor! On je mnogo Žić. Da, znam. Sad je znala da Koja ovo malo ovdje? Dimić. Ja si ti. Dimić, bre, nije Žarković. Dimić. Ne, Dimić je, nije Žarković. Evo, porekla sad. Evo je. A gde si se, čo? S kim si došla? Sa dedom ili majkom? Sa mamom? Nismo imali, opet. Ćosićko, si dobar? Bate, vi ste morali da se vozite. U meni kuće Imamo odbranu. Džus, pirue. Čiji je ovo dec? Ne znam. Pašće garantovano dole. A imaju mame i tate. Siđi dole, Pašće bit će Šta radi, malo? Ja, Cristiano Madam. Ćao. Ćao, sudar. Gdje si doktor? Da drži. Bravo, Milenko! Da, Milenko. Ne znam. On je prije za čvrku posle odbrane dobio djecu nikad više vidio. Da, znaš reklamu.
Bravo, Mare! Znači kad si stomak vidio, znači cijel stomak se ovdje naleži. Skoči opet. Ja mislim da Sero neko pali. Ja bo to 300 palčinka mu nisu dao. Ja mislim ćemo pobedimo 12. Ja mislim 5. Saša, širi ovo. Laki. Širi, Saša. Pisla! Znam, to je Pixo predno. Da, nego to kad kažeš Pixo, ono domaš. Pa, ono domaš. Radim u radim, da? To mi radi. Niko nije ovdje. Ja ću se raditi. Bravo, Samir. Znao. On me nekad reci mi. Nema to će sad. Nema ništa to. Uzmi bre Lagan! Dikro se porta! Bravo! Zguraj! Dobre! Kupi suku! Guši, Madrija! Mi se krije, mešići, skaze mešići. Taj sok je ja kažem kada tako ulazi na vrat kada uđe kaže a moj tata nije konj nego nije konj nego a koliko ima sok? A ti ja donesi sok! Ne znam gdje je. Može ja prva. Brže to! Bravo, Joka. Gdje li si ostavio to, majke? Samo ne. Sedi, ne ostavi, molim. Daš mi vodu? Da. Da si ti je pa već. Jesi ti je stavio? Malo nešto odmori kao 10 minuta i... Aki, daj nam Coca-Cola, ajde. Ako nisi... Znaš što otvoriš? Možeš. Joj, evo kovar, ne mogu da rekao mi je sedmi. Jeste. Može, Aki. Silne mature, ne možeš da stigneš. Ovako li puštali? A ti?
Neka mu ovdje ne znam gdje će jel on je meni rekao kad je ja skroz nema ni... Mihajlo, koga navijaš? Dobro, samo provjeravam. Jana je kući došli iz Beograda malo pre ovaj... Na špica! Ostavi su nazad! Imam dupu! Evo! Vratke, kad mi daš loptu? Dure! Da, nije imao var. Nema ni sad. Ovako tako, gle, ovako. Da, on skoči ovako. Nije ona jedinička. A Divića? Da. Jesam. Pa naravno. Druga! Ja ti kažem da je majke. Nešto tamo nešto je mora. Nemoj čekati, nemoj tu se Radi neko! Leđa! Piksa! Aj! Igraj! A igri, spusti opet, pa mrši, pomine kurac, pobio. Aha, pati. Ne znamo da ono broj. Jel ti smetamo? Vidite se malo, ali nije strašno. Straj.
Znam, pa da ti ja ovdje ispred tebe. Mene nije zrak. Što bi rekao još da sam Ava tata priča ko navijač. A mer ne duži, to ne, neće. Znači samo računanje. Ne, rekla si mi samo računanje. Je li tako? Crveni ovo sleđe. Jajo nije primjela. Pazi što mi! Ako ti izaš ovako, ako ti izaš ovako, to je to. Ako ti izaš ovako, malo bi došao. Ako ti izaš od leđa, drugačija. Ako ti izaš, na primjer, ovako, ovo je crveni dirač. Nemoj sad, čudu ga. Ideš dole iza Milenka. A? Ideš dole iza Milenka. Što sam? Na poluvremenu. Polo prije! Vodu. Leđe, Jovice! Da, pobaci njemu. Kako bilo? Dobro, si kapitan. Pa Jok, to je da. Kaži pa Jok, ti to da trener. Ko je bio? Pa ima, stavi je bio tamo da ja. A vode nas Znaš? A nije bilo samo 10. igrali 10-10. Što nisi dao gol? Neće. Je bilo šanse? Oj, Dragana, što nisi dao gol? Živio, molim te. On je bitno da se pojavio. Ja sam dao jedan gol. Je ti dosta? Šta ti? Nego ovako vam mali. Neki nisu dali ni jedan. Ništa, baš tako. Znate što neko je mi rezultat, ne vam vratim sad. U Beogradu na vozu. Hadi kod mene. Ja, uzmite ga. Paziš zlo. I strali smo mi Dijagonala, dijagonala, dijagonala. Linija! Ekstra! Šalim da ti dođeš. Bravo, Žuki! Žuki, ostani ovdje! Vrati se što...
Bravo, Latić, pusti. Ne, on je... Eno ga bre Dare nek uđe malo. Ajde Dare, aj malo. A šta ima veze, ti si ovdje uđi. Ti si ovdje registrovan, šta ima veze? Maki, prvo je rekla da je Žarković. Jeste? Mi se kaže Makaki Žarković, Dimić, ona kaže Dimić, nisam Žarković. Pa normalno. Ne, nego će Žarković. Ne, ali prva rekla Žarković. Ne, Dimić. Dobro, vodi se kao Žarković. Dimić. I navija za banju. Dobra, Naka, dobra. Bravo, Batu. Pazi za koga navijaš, pazi. Pazi. Da kažem. Dobro. Idi bek. Idi zovi ga, idi. Nego? To mi je lepo da izgleda. Ona da nije. Igramo se da... Priđi! Ništa bre. A bravo. Idemo, daješ loptu, mogu da nosa. 0-0. Za sad. Na njega vole leđe, ali mora da dođe. Zato je meni donos stolica. Pa to i on kada ne može. Ajde. Imaš prvo. Imam diskriminaciju. Ej, prvo. Idi, ruka. Enzo! To. For, sebi for. Ajde, istrži do kraja! Jebim ti puta! Prvo, to. Iznervirao. Idi opet.
Da. To je to. Znači, ono rekla. Nije mi drugu kesu. Pa iskoš. Evo baci. Moja prepusta. Kopa, reku deda. Kopa, reku da mi vode. Onda se više spagne želimo kući. Pa mu pisaću pojem. Daj ovo. Sredina. Igraju ovi žičani, brate. Ti za živču treba da navijaš. Kako ste? Dobro. Ovo je najbolji majstor u kraju. Ne. Gdje te sudja? Eno ga, na klupi. To. Bravo. Ladno mi je čuča grana. Ne mogu da izaviješ, od malena. Od kad se rodila. Možeš tako da mi predrži? Ne. Cijela ti dosta. Odnos. Pazi tamo. Ajde, bre, jebote, ispred njega stani! Još koliko minuta? Bravo. Ajde. Eto. Bravo. Ajde, Jovica. Ajmo, žuti! Bravo, pa jo! Priči, zove ga na povrat. Tu se gole daje. Bravo, Jokiću. Ne vuci ga. Bravo. Stane. Bravo. Ajde, Bravo, bre. do kraja. Bravo. Jeba lav. Ti zajedno tamo ne možete proći uz ogen!
si odmah odigrajte što, jedemo samo odmah daj. Bravo, ajde. Ode u Ibar. Odimo u Ibar! Ne vići. Vidi! Jeste, jedno to ima. Tamo nema vrata! Polagajcie oni! Boja, drugi! Još jedna! A ovaj maneken će da im pomoći. Ovaj maneken će da igra. Ruska! Zapitke! Još jedno samo. Ajmo, Jovica, ajmo! Odi zamenio se sa Jovicom! Matematika do 12 večera. Leđa, leđa! Pola vreme. Imaš je! Ajmo, ajmo, zakinu! Znači 0-0. Bilo naporno. Da sam napravila svima. To sam sama ajde, jo. A što nisi ti a to je tvoje? Dobro, poslao te gol. Meni se nije otvorio put. Ajde, vidite gol! Ajde, dajte to, bre. Mogu da čekam od kuće da igram. Ajde, ajde. Ja ne mogu da vjerujem da si uhvatili čovjek. Ali ja ne mogu da vjerujem. To si ti slikala ili su one? Naša je forna. Ja skinem sliku i uradim kao sliku veliku zvezdicu. Prele. Stvarno nisi bila slučajno? Da, mislim. A nisi uspela ti, na primjer? Nisi mogla? Ne daju. Osještala sam našla za sobom neki prosjedan, ali to ne presjeti za dobro. Unajde da ne podimo. Bukvalno sam prislonila i to je sad kod nas veliki. O, vidi! A ona je dobila Zdravko Čon. Mala gleda. Kad smo polazili od kuće.
A iz kog razloga ti je prišla, ne razumijem? A vratio se, zato što, znaš, a šta ne razumijem, pa i ona je verovatno čim je čekala, morala je ona u nekom trenutku da izađe pa da se vrati. Mislim, ne verujem da nije. Jer je čekala verovatno što ne ali dok je ono što ti upustuje, moraš da prođeš možda nešto. Ja sam vrlo grubo realno. Bravo. Verujem. A baba je? Pa dosadno je bilo. Priđi, priđi. Zovi ga, zovi. Idi. Ništa. Ali ne mogu da verujem da to sam ja slučaj, pazi, ja sam već nekoliko puta prešla. Večeras neće biti dobro. Ja sam već nekoliko puta prešla te srce, uopšte nisam... Komu dijeli? Ti malo kažem što to, ne znam. Vidi neki pocepaj, više nećeš imati. Pogledaj, kako si je gurnula, majka si. Ne. Ima pranje. Bićeš ti na pranje večeras. Već mašinu idem. Mnogo mi je dosadno. Nećemo pustiti. Sad će bude malo više energičan. Ko je energičan? Jel mogu... Mama, daj mi minutu da sam ja pustit ću. Dobro, dobro. A kak je to sve? Ogi! Koji je zelenom dreskom? Ona nešto nosi vodu. Ako je ona Imam novu čašu. Ajde, Tutina! Ovi ga, ovi! Pomozi, Luka! Šitke! Tina, daj sad! Da si zagradio, da ti da ubiješ, da si zagradio. Jeste, da ti ubi, da ne nešto. Napadi ga neko! Lijepi je napravljen. Evo ti stolici.
Aj nek sedi, nemoj. Dobro, kad bude htio, ja ću da mu dam. Sedi, malo. Ramka. Jel dobro? Pa i nije. Jest. Dva. Mama, A njemu? mama, mogu da idem da napunim vodu. Za godinu, u Kragujevcu i Odi malo da napunim. Vojin. Idem i ja, mama. Jesi čula? Izuzet. I sad, ako bude nastavio, mislim, nema to, na snimku se tačno vidi ono što je operisao to Matoni, ono što je drugi put operisao to, a džabe kad njemu ceo taj ide. Pa, ima bol, nego navikla valjda. A što se operisao žena prošle godine i pretprošle, da. U godinu znam da je dve. I sad mu predlože neke šapove i točice. A on puslo za kameru. Ne odustaje. A što ne? Nemaju, nema šanse. Ma nema šanse. Pa nema. Pa on je svrstan, ali on to nekako sve u hodu. Doktor mu je stvarno rekao da ne smije ništa ni da podnikne, da skoči, ne daj Bože. Ali ne možeš ti to valjda muškima ni da objasniš. I taj kamion, to turckanje, konstantno suzbijanje tih... Jes. Jes. Da, moraš da paziš, prosto ne možeš više kao prije da živiš i to je to. Sedi, sedi. Dođe na jedan čovjek, ja uhvatim s jedne strane ovo teško. Sjeti se druge strane. Hvala, ne, ni kičma, ja se kućim. Sve smo tako i dok ne... Bravo, bravo! Matel, mogu ću još jednu ženu volila, A što prosikaš? Pa više si mokra. Bravo. Pa puštali smo vodu, prskali. Stvarno? A gdje je kuma ti na neću? Odo da vidim da se nije. Evo vam stolica ovdje. Ništa ima. Da se ne svađate, jel? Da, da. Bolje. A, ja... Oba dvojci broj! Ajmo, Brisi da igrati! Hej! Ajmo, Brisi da igrati! Hej! Ajmo, Savko da igrati! Da uzi igrati! Ajmo! Ej, trojica vas je tu, ajde rasporedi se! Gdje staneš ući, to mi niđa? Kaže Todor Zlavi ujutru. Ajmo opet, Gdje sam bio? Ne, kaže, gdje sam bio si pomoći sada? Kaže, brate, Digo je jedno novo kudo. Potroši sve lopte, Aco. Potroši sve lopte. Ti, Vasile! Mlađa! Eši! Ovo je naša! Ora! Bravo, bravo. Ja je vidim gol, vidim. bravo Jovice! Bravo, Jovice! Bravo, Mare! Zna da dava.
sedi, ja nema šta mi se. Rekao je Bato. Dobro! Vojka, jesi ti, nemoj tamo. Ej, ovak sam ovdje nama. Dubljiv si, Vojđa. Uzao pare. Izglede. Ej, mora jedan! Kad izlačiš onoga za žiču i ga ne zakoravamo. Bukvalno ono. Ajde, mi Uka! Ovo Branka malo starija. Sad su ti pričali sjedu. Kako izgleda, pa nije bilo. Znači, 40%. Ajde. Obratite, vidi. Gledamo mlađi. Igraj sa mnom. Da ću ti otkrići. Daj, bre. Daj, a nema Smanjila sam ti platu. Sad imaš 3 evra po satu. Nemo? Brati jedno škoki liti, evo ti išti. Stane da... Još jedan glas. Bravo! Ajde! Ajde! Bravo! Alo, pa 2005. Koja je šansa? Više do kraja. Bravo, kreni se! Što lično ovdje? Sedni malo. Ne, treba ne pustiti ih ovako dok to opet omlajate, bati ne pa se ovo vini. Bravo, Viće. Igraš još, mislim, dobro, sad si ovdje, ali si gledaj termine tamo. Dobar dan. To je s kolegama to, ja? Bravo, Đut! A da igra bilo bi 5. Ja ću vam reći sad Rafal, ej! Bravo! Ja ne znam. Ono dijelo za pčele.
Ja dao. Pa ide prolazi. Pa ide autobusom. Bravo, Mike. Bravo! Probaj ga! To igraju sa životom, šta ne znam. Ti si kao onda. A znaš kako? Ne. Ajde ti kao. Ne, a mogu ja da budem? Ne, a što ti? Ne, da ti Sad ću pošaljem poruku. Nemoj, da padne. Dobro, ti će da budeš pušten. Ajde, mi. Pa gdje ćeš? Pa gdje li pošao da ga pita čovjek? Ma daj. Ja vozim, a ti si rezerv. Nina, vrati stolicu dole. Ajde, ja. Nisam ona. Pa da, evo. Bravo! Bravo, ajde! Ajmo! Pitao kolega. Opalim. Vozi. A? Da. Ali ne još zadugo. Tak je žiča, da. Jedan. Istorijski. Hoćeš ja da ti A gdje li šepa? ne može? Pa Sale, idi ti. Sej tu. Ali stvarno dobar majstor. Ajmo Sale! Mama, koliko je? Mama, koliko? Mama, 1-0.
Nemoj. Crunao ćemo da idemo onda na točno. Što bi išla ako će da prosipa? Dobro. Bar se ima. Ja, one godine kad sam nosio. Ali gleda da njoj sam stavljam. Zadnji više da ga počne. Zapravo da je to. Nikad ništa njima i nama, pa ne može to. Ja čujem one ostale. Ti kažeš, treba se vidiš na tebe. Ali... Zašto tako golman naši? Kako to, molim vas? Ne dao Bog da kupi gol. Sebe, brate. Ajde, Beli! Brani, majko, jednom budu čovjek. Ajde, Laki! Ajde, Laki! Počni ga! Ajde, Beli! Ajde, Beli! Počni ga! Ajde, čure! Braco na baranju. Malo se svi kućali, to i ne voli, što ima šanse, ima šanse, kad nisu to. Tatu? Tatu?
Dajte taj gol! Dajte taj gol! Gde si, mali? A? Šta jedeš tamo? Ajde, Jovica! Dobro, sad ćeš malo da pauziraš. Vlada! Dobro, Sale, Ono, ti ne možeš. Dođe ti neko, znaš dok odeš negdje najbolje i onda bukvalno 5 minuta i lepo. Napravili smo onaj ulaz, bočno, baš. Znaš, i neke stvari, to je ono tim, što kaže, možeš da razgovaraš, koje da sluši manje nebitno. Hoću da je ajde da pa! Mnogo i onda ovamo mi rastređe. Vas 300 tu okosnica i onda je... Kao mi nisu večeras prošli. Jedino što je Maja... Ja sam ravna linija. Šta? Nije do mene. Da nemam više ingerencije da pozivam ili ne pozivam. Naročito da ne pozivam. Ajde, udri je! A džabe ti bravo. Prošle godine i ova. A on će da... A bolje bi on, bar malo. To je zapravo Prošle godine sam slavila. Kako peče, ne? Ti se to vjerovatno neće poloviti.
Hoće da onda... Ne može da te stigne, ej! Ma ne može. Ej! A daj, ostani dole, Jovice, ostani dole. Ajde, Šovi, ajde, zistani. Ajde, još jedina nada od tebe ostala. Da, višo. Cijelu utakmicu boli. Aj, Bravo, Božđak, dobro se borio. pa prodali smo Materoga. Bravo, još, lopa! Još! Da, evo, posto, da! Ja sam, Šumi. Pa nije glupo samo da mu šutne. Milenko, ne možeš tamo da budeš, znaš da će tamo da daju ono vamo, ono tako, znam da će da daju praznicu. Koji si broj? 11, 17, 77, Pa što sad menjaš na kraj? Bravo, Beli!
Nama ništa ne treba. Daj ostavku trener. Koga smena. Bravo, Iđa! Alo! Bravo, Mene, bravo! Nema blokačića. Nema ti napravi. Jeste jeli danas? Ne zaboraviš da je bilo. A gdje ćete zaboraviti što? E sad ću mi dođe bre tu, samo... Ne bi im dala ja. Ništa im nije bravo. Ima da se gaće Od njih leta. Ajde! Staj, zadržava! Malo da znam. Boka, nisi ti zaboravio. Bravo! Ajde! Daj taj! Ajde, Jovica! Ajde! Nije mi ništa, bre! Dobre! Daj nam! Daj go! Neće, brate, neće. Stari ga festu, to ne je džubre. Date me. Skapane. Gdje ćeš slika? Oni omašili nemoj tere. Da li otišla? Našli ste i tere. Jeste tišli? Nego. Ima. Tiše da priča. To kod mene nema. Ne, kuna da gaziš na to. Ne, levo. Gledam. Čekaj. Ne. Ajmo, bre, kartofel! Ajde 5 minuta izdržite. Marut! Da ga viješ podupri. Prava! Mama, ja videla sad. Neki budsko ovako udara svog igrača podupri. Prava tako. Tako neće. Dajte taj gol. Ajde, daj. Daj, Marko. Još ti je gore iza drveta to. Bunji sa ove strane. Ajde, daj. Tu negdje. Ajde, ajde.
Lepo su zivi, jako zivi. Ajde, da mršati. Ajmo, Bojka. 3 minuta, Bojka. Da ne sedim. Čuti bre, Znam gdje je bilo mačarski, onaj kalađeš još i pandur. Još 3 sat. Ovaj tu dijene. Ima gora kombinacija. Ja. Dama i nazad. Reći. Ajmo real. Ajde! Tako da budeš daj njemu, molim mi ajde! Bravo, bravo. Daj jedan gol, daj jedan gol. Dva minuta, Duti. Ti teško, izgledate i nije teško. 13 već. Ikaj ko rupa, ej. Kako su svakim časom? Još malo pa će... A koka? Oni brejovici to. Ajde, dribaj ga! Ajde! Šut! Šut! Brzo! Trči! Ajmo! Daj! A vidiš da? Ima gol! Ja smo iza, brate. Spasi 1, spasi 2, spasi 3, spasi 40, spasi 100. Ne, se u Parizu kupi zečku, pa se vozi svome dečku. I radim dam dom. Krenu leđa, brate. Bura stao. O, dosta više, Sam ja kriva. Beži dalje. Ne zna on, nema Ona boli glava. Daješ, ti ne daješ. Ajde, ne polire, bre, znamo ti nije ništa. Jepe, mi se!
Imam ja upalim odgovor. Oj, uzmi. Njegov